to je ispao odličan. Kakav je to miris? Pa to je moja pita. To, spremna je? O, da, miriše prelepo. Wow, šta je spremila? Dok Alice ne vidi, mogu se poslužiti. Ova čokoladna fontana čini sve ukusnijim. Odlično, vraćam se nazad. Hej, Lily, šta to radiš? Hoćeš slatko? Eto ti onda. Jel ukusno? Ha, sva si u džemu. Jel tako? Onda ću ja popiti svu fontanu. Ej, to je moja fontana, ne diraj je. Gde je vučeš? Hej, Lily! Sad sam sva u čokoladi zbog tebe. Gotovo, sama si tražila, bit će rat. A važi, rešit ćemo taj sukob kao odrasli ljudi. Pa, jesi spremna, Alice? Naravno da jesam. Sad čekaj, treba mi još jedan mali detalj. Sad hajde da otvorimo. Prokletstvo, kod mene je ljuta paprika. Zašto nemam sreće? A ja imam. Obožavam jagode. Kakav miris. Sad ću umočiti u čokoladu. Probat ću. O, prelepo. A gde da bacim peteljku? Znam. Jao, izvini, Alice, slučajno sam. Dobro, nastavit ću da jedem. A vidi kako mogu. Op. To nije ništa, gledaj sad. 4 jagode odjednom. I idemo. Ojoj, prokletstvo, ovo nisam planirala. Čokolada nakon toga više nije tako ukusna. Prestani da se smeješ, bolje jedi svoju papriku. Moram uraditi to što brže. Dobro, sipat ću što više čokolade i neka bude šta bude. Samo ću je progutati bez žvakanja. Ajoj, mogu zamisliti šta će sada biti. Za sad je sve u redu. O ne, o ne, sve mi gori ustima. Sad će nešto biti. Ajoj, izlazi mi vatra iz usta. Pazi. Ajoj, moram hitno hladiti usta. Sad se osjećam bolje. Ups, izvini, Lily. Ma, nema veze. O ne, u šta si pretvorila moju posljednju jagodicu? Sad je to samo pepeo. Ja ću biti prva. Wow, Skittles. To su mi omirene bombone. A šta je kod tebe? Sad ću da vidim. Fuj, recite mi da sanjam to. Da li to stvarno sirova riba? Ajoj, kako smrdi. Što, ja moram da budem prva? Fuj, kako je gadna. Jel ti smešno? Hoćeš možda da probaš? Pa neću ni ja. Ok, šta da se radi? Sad ću umočiti u čokoladu. Pa, hajde. Ups, izvini, Alice. Nisi trebala da me plašiš. Dobro, pokušat ću da je pojedem najbrže što mogu. Op, i gotovo. Joj, to je bilo užasno. A šta ja da radim sa svim tim bombonama? Ideja. Sipat ću ih u ovu činiju i uzet ću veću kašiku. Tako je. Ne, nemoj ni da tražiš, Lily. Sipam što više čokolade. Odlično. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Ajoj, blago, Alice. Mislim da neće primetiti ako uzmem njenu činiju. Stani, a vrati mi odmah. Hej, šta to radiš? Lily? U šta si pretvorila fontanu? Pa ne, sad je fontana moja. Gdje? Pa, idemo.
Oho, dobila si tortu, a kod mene je hamburger? Pa dobro. Wow, obožavam tortice. Hej, Lili, skloni ruke od moje torte. Ne treba mi tvoja torta. Imam svoj hamburger. Sad ću te okupati u čokoladi, mali. To je to, mogu probati. Nije nešto. Okej, samo ću skloniti ovu lepinju u čokoladi. Tako je. Sad mogu lepo jesti. Prvo povrće. Zatim sir. Divno. O da, pljeskavice ekstra. Oduševljena sam. A sad mogu močiti lepinje u čokoladu. Da, tako je mnogo bolje. Super, odlično sam se snašla, svaka mi čast. Alice, završila sam. Dobro, samo što ne znam kako da priđem svojoj torti. Ideja. Sad ću iseći. Da, odlično mi ide. Tako će mi biti zgodnije da jedem. Umočit ću jedno pače u čokoladu. Izgleda prelepo. Jao, to je najbolja kombinacija. Ne, Lili, već si pojela svoju hranu. Cicija. Okej, sad ću te ja naučiti pameti. Pitam se da li voliš ljuti sos. Sipat ću ga u čokoladnu fontanu. A vidjet ćemo kako ćeš onda uživati u tortici. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Želim još. Joj, šta je sa mojom tortom? Zašto me tako peče? O ne, moram odmah popiti nešto. Piću iz fontane, baš me briga. O ne, sad mi je još gore. Ne mogu više. Ups, mislim da sam pretjerala malo. Moram joj pomoći. Izvini, nije bilo izbora. Bitno je da ti je sad bolje. Mogu li da budem prva, molim te? Hvala, Alice. Šta, je li to limun? Mrzim kiselo. A šta ti imaš? A ja sam dobila lizalice. Dobro je. Hoćeš možda da počneš? Pa dobro, ja ću. Pa to je marshmallow. Sad ću ih politi čokoladom. Izgleda predobro. Moram dodati malo konfeta. S jedne strane i s druge. Odlično, probat ću. To je ludo ukusno. Skloni se, Lili. Ostavi mene i moje slatkiše na miru. Wow, to je stvarno mnogo dobro. Dođite ovamo, bebice. Vreme je za kupanje. Lepota. A sada konfete. Tako je. O, da. To su najbolje bombone na svetu. Ne mogu da se odvojim od njih. Divno. Ajde, Lili, šta čekaš sad ti? Aha. Joj, kako kiselo, mamice. Nadam se da će čokolada poboljšati limunov ukus. Joj, ne mogu. Ideja. Vidi, je li to ptica tamo? Limun, marš odavde. Joj, sve si vidjela? Pa dobro, samo sam se šalila. Sad ću ih pojesti. Okej, treba samo progutati i to je to. Ali to je baš kiselo. Fuj, utrnulo mi je svo lice. Jadna ja. Ne plači, Lili, to je samo limun. Prvo želim vafle. Ne vidim šta je tamo. Ali to nije zdravo. Vafle, lako. Treba samo razbiti jaja i dodati šećer. Što više. A mutilica će učiniti sve ostalo. Jao. Mutilica više nije potrebna. Brašno, na tebe je red. Jao.
Izvini, bako, nisam htjela. Joj. Sad ću vratiti brašno, nema veze. Ajoj, pazi dušo. Ostalo je sipati testo u peglu za vafle i to je to. A šta je baka smislila? Ja uvek imam gotovo testo za takav slučaj. To je to. Ostalo je sačekati. Šećer je dosadan. Napravit ću svoje testo od tikvica. Rendam tikvice. Onda razbijem 2 jajeta. I sipam brašno. Moje vafle će biti kao u najboljem restoranu, a lepe i zdrave. To je to. Ostalo je malo sačekati. O, moje vafle su već spremne. Da, i moje. Izgledaju ekstra i sama bih rado pojeli. Ali ostavit ću za sestru. Dodat ću šlak i bobice. Lepota. Ja uvek koristim javorov sirup za vafle. Baš je lep. Ova kombinacija je već testirana. Unuci će se 100% svidjeti. Moje vafle od tikvica su također spremne. Malo mente za ukras i to je to. Svaka mi čast. Prijatno. O, probat ću prvo sestrine vafle. O, šta je to? Bobica? Fuj, ne volim ih. Ovo jelo definitivno ne. O, ovo izgleda dobro, ali da li je ukusno? Sad ću probati malo. Fuj, ružno je. To je povrće, ne sviđa mi se. Da vidimo šta je baka spremila. O, da, prelepo. Njene vafle su pobedile. Želim još. Joj, tako mi je drago što ti se dopalo moje jelo dušo. Jedi na zdravlje. No. Ovog puta želim sushi. Šta god poželiš, sestro. Šta su sushi? Moram pogledati šta sprema šef. Kuva pirinač. Dobro, neću smetati. Uradit ću isto. To nije teško. Šta? Pirinač i alge? Fuj, bolje da uzmem žele bombonice. Ćao. O, da, omiljeni medvedići. Treba ih samo lepo servirati i to je to. O, da, to su pravi suši. Sestri će se sigurno dopasti. Bravo, dušo. Šta ide dalje? Jao, jel to šef seče alge? Jasno. Joj, ne ide mi nešto. Avokado, važi. Ups, izvinjavam se. Ne brinite, bako. Dalje sve lako. Sad ću vam pokazati. Gledajte pažljivo. Eto, jeste zapamtili? Oho, a vi ste pravi majstor. Šteta što se kod mene sve raspalo. O, znam šta da radim. Iseći ću krastavac i dodati punjenje. Mislim da je ispalo baš dobro. Završili smo. Uz pomoć brojalice ću odlučiti čije jelo prvo da probam. Super! Da, ovo je baš ono što sam htjela. Šta? Suši od krastavca? A neću to jesti. Oho, slatki suši. Ekstra su. Pobedila je sestra. Super, hvala puno. Ovog puta želim kafu. Joj, jesmo li već počeli? O, to nije teško. Spremit ću ti veoma ukusno piće. Uzet ću led, čokoladni sirup i naravno kafu. Skoro sam završila. Ostalo je samo umutiti mlijeko. Jao, je li to kiša? Šta? Opet ti? Pazi malo.
Baka već dugo nosi sa sobom ovu kesicu instant kafe. Vreme je da iskoristim. Sprema se baš lako. Kakav miris. Tajna uspeha je šlak. Svi ga vole. Tako je. Probat ću malo. A gore ću staviti Oreo kolači. Tako je. Izgleda odlično. Eto, završila sam. Ma sve to nije ozbiljno. Za ukusnu kafu su potrebna dobra zrna. Sad ću ih samljeti u specijalnom aparatu. Uglavnom, računajte da sam već pobedila. Perfekto. Da li osjećate taj božanstveni miris? Tako miriše pravo umetničko delo. Sad se može kuvati kafa. Mislim prava kafa, a ne ona iz kesice. Naravno, neću zaboraviti da dodam mlijeko. Potrebno je ne samo za ukus, već i za lepotu. Odlično. To je to, svi smo završili. Prvo ću probati ovu kafu. Wow, baš je ukusna. Tu su i moje omiljene Oreo kolači. Super! A kakvo je ovo čudo? Probat ću. Fuj, odvratno. Treća kafa miriše baš lepo, ali ukus nije nešto. Rešeno. Sestra je pobedila. Čestitam. O da, druga pobjeda za redom. Spremite pomfrit za mene. Važi. Dobro, dušo. Odlično. Za pomfrit je potrebno ulje. Ne. Sipat ću sve. Da, tako će biti brže. Dobro je što imam smrtnuti pomfrit. Jao, zaboravila si da pokriješ tiganj. O ne, sve gori. Treba brže ugasiti vatru. Jesi normalna? Ulje treba sasvim malo. A vidi. Ovoliko je dovoljno. Krompirići su ispali divni. Da, mislim da će se unuci jako svidjeti. Dodat ću kečap, ona ga jako voli. Svaka mi čast. Ja ću prvo ispržiti pomfrit, a zatim ću ga staviti na salvete da bi upile višak ulja. Sa slaninom ću lepo ukrasiti svoje jelo. Ovako. To je to, ja sam završila. A šta ja da radim? Tačno znam. Stavit ću na tanjir žele bombone u obliku krompirića i politi ih slatkim sirupom. Svaka mi čast, to je odlična ideja. Oho, koliko krompirića. Probat ću prvo ovo jelo. O, cool, baš mi se sviđa. Bako, bravo. O, šta je ovo? Probat ću. Fuj, ne podnosim slaninu. Žao mi je, šefe. A da vidimo šta je sestra spremila. Zanimljiva ideja. Sviđa mi se. Ovo sigurno nije pobednik. Kome dati pobedu? Da, baka je pobedila. Ja? Hvala, draga. Baka je najbolja. Ostanite sa nama, pišite komentare i lajkujte naše izazove. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao.